Jelena čežnjivo gleda fotografije đaka kojima je donedavno bila razredna. Nastavnica srpskog u julu je postala odbornica Narodnog pokreta Srbije u Kovačici. Nekoliko dana posle govora koji je održala u Skupštini opštine, zazvonio joj je telefon. Zvali su me iz škole, jedna koleginica koju sam ja menjala, da mi kaže kako je potrebno da u roku od 2 dana hitno dam otkaz. Ona je bila tek na sredini tog svog porodiljskog odsustva i ja sam tu bila u nekoj vrsti šoka zašto ona ima potrebu sad tako brzo to da završi. Međutim, ona je rekla da je to jako komplikovano, da je to neki lanac u pitanju događaja i likova i da ona ne može sad preko telefona da mi objašnjava, ali kad se budemo videla uživo, ona će meni to sigurno reći. Odbila je da da otkaz, ali joj je rečeno da je ipak ostala bez posla. Međutim, na radno mesto koleginice koju je menjala dok je na porodiljskom, došao je neko drugi. Ona se vratila fiktivno.